Svako će tumačiti kad bude proglašenje pobednika na svoj način. Neko će reći da je taj Rečević, Nenad i Surdulice pobegao. Drugi će govoriti da je ipak možda nespreman. Treći da nije zaista mogao. Međutim, ono što je informacija, ono što je istina, da je ovaj stasiti momak, gospodine Stojanoviću, prvak države u juniorskoj konkurenciji, na čemu čestitam najpre vama. Da, on je, samo da vas podsjetim, u omladinskoj konkurenciji momci do 18 godina, do 19 to je starosti, on je 2001. godine rođen. Moram reći da je Saša u četvrtfinalu imao najjačeg protivnika iz Kragujevca. Da, videlo se. I taj meč je rešio nokautom u drugoj rundi. Sinoć je takođe imao odličnog borca iz Beograda, ali Saša je toliko dominantan u svojoj kategoriji da je i taj meč rešio nokautom. Ovaj po kvalitetu boksere Surdulice je slabiji i od... Ali Surdulica u poslednje vreme imala neke teškaše. Da, oni imaju dobre boksere, ali ovaj bokser nije dorastao protivnik našem Nikoliću, tako da njegov trener nije hteo da ga izlaže u opasnosti, jer bi doživio i on nokaut. Normalno trener razmišlja da čuva svog boksera za budućnost. Tako da ja sam zadovoljan, prezadovoljan sam nastupima Saše Nikolića. Drago mi je da takvi šampioni kao što je Dadija Kačar i ovi komentari samo daju pozitivne komentare o Saši. Pred njim Dadija mu je dao savjet. Da, pred njim je jedna velika sportska karijera. Sve zavisi od njega, mi smo tu da mu pomognemo svi, i roditelji, i ja kao trener, i Marijan Antić isto kao trener. Tako da, ali sada smo njegovo o svojoj sudbini on odlučio. Eto, tradicija se nastavlja, toliko je bilo vaših šampiona, evo još jednom. Pa jeste, da... jeste. Eto, on je sad 14. šampion države koji je postao. Naš Pirus. Ima, eto, tu su i u publici Igor Krstić, Oliver Osmanović, Saša Nikolić, sinoć, njegov imenjak i prezimenjak bio. Ima puno boksera. Da. Hvala Bogu. Šampione, čestitam. Hvala. One večer kad smo prvi put razgovarali, nekako sam osetio, da tako kažem, u tvom pogledu, u tvojim očima, da će ovo za tebe biti još jedna potvrda tvojih vrednosti. Kada je objasnio, to si ti i doživao na ringu, da je prva borba bila najteža. Da, prva borba je bila najteža. Protivnik je isto visina otprilike kao ja, možda je malo i teži od mene. Vidim na dresu Srbije i njemu. Drugi protivnik je bio nešto lakši, ali lakše sam ga pobedio. Sa manje iskustva. Da, sad mogu da ti kažem da smo ljuti na tebe. Čekali smo da uživamo u ovoj finalnoj borbi, naravno šalim se, međutim, ovoga nema. Pa, ne. Sportisti ne vole to kad bez borbe dobijaju večer, tako? Ja sam se spremao za finale, ali šta da radim? Došlo je dosta Piroćanaca, svi čekaju tvoj meč, kada se bude reklo da ne boksuješ, možda će biti malo razočarane, ali ponosno. Nije do mene. Nije do, nisi ti kriv. Dobro, si očekivao si ovako brzo stići do šampionske titule. Nije lako. Nije lako, ali iskreno i jesam, zato spremamo se svaki dan, treniramo. Imao sam dva cilja da svojim državnom prvenstvu u kickboksu, što sam je ostvario, tako i u boksu. I to je to. Ovo tvoja prva titula državnog prvaka u boksu? Da. Malo pre si razgovarao i sa Tadijom Kačarom, imao si od koga da dobiješ savete. Prema tome, lepo je rekao, treba da imaš svoj cilj, da znaš šta hoćeš. Ja sam ubeđen da ti imaš cilj i da znaš šta hoćeš. Imam cilj, znam šta hoćeš. Još jednom, mogu ti kažem da su na nastavničkom veću, sinoć, preksinoć, u ekonomskoj školi, nekoliko minuta govorili o tebi i da su ponosni na tvoje rezultate. I očekujemo da ti pokažeš svoje vrednosti i u sportu i u školi, kako ti je rekao i Kačar. Šampione, čestitam. I kad budeš, Pedo, on još koliko godina? Treća godina je on ekonomske škole. Junior još koliko može? Do kraja godine. Do kraja godine. I posle prelazi u seniori. A posle... U kickboksu sam i sledeći. Da. A posle, seniori, čuvajte se. Ajde, majstore, samo napred.